Turistička organizacija okupila je decu i mlade na još jednom, sedmom po redu, novogodišnjem Eko sajmu. Po svemu sudeći, ovogodišnja tema zdrava hrana bila je više nego inspirativna za veliki broj devojčice i dečaka koji su u prostorima Doma kulture prošetali prerušeni u karfiole, šargarepe, salate, tegle, tetrapake, sve sa devizom, uz povrće i voće, svako biće imaće mišiće. Šta ima sve tu na tvojoj glavi? Paprika, praziluk, zelena salata, paradajz. Šta ti predstavljaš? Karfiol. Ajde, ispričaj nam, kako je to biljka? To je povrće. Ti voliš to da jedeš? Pa da. Šta radi kuvar? Pa kuva. Šta najčešće kuva kuvar? Šta voli da kuva? Zdravu hranu, na primjer, kao krompir salata. Pa predstavljam čokoladno mleko. Je li dobro čokoladno mleko? Jeste. Ti voliš to da piješ? Volim. Je to zdravo? Pa otprilike. Ovakve manifestacije imaju najbolji efekat na jačanje svesti kod dece o neophodnosti zaštite životne sredine, smatraju u turističkoj organizaciji. Cilj ovog projekta je da deci pokažemo da očuvanje životne sredine je jako važno i da ne mora biti neki mukotrpan posao, već da može biti jako zabavno. Jer ukoliko mi našu dečicu od malih nogu naučimo da oni poštuju i da vode brigu o planeti, onda će to doprineti da naša planeta i za ostane takva i za neke buduće generacije. Inače, mi ovu manifestaciju organizujemo uz podršku Fonda za zaštitu životne sredine i naše opštine, naravno. I sarađujemo sa osnovnim školama, srednjim školama i preškolskom ustanovom Bajka. Eko jelku najljepše su okitila deca iz osnovne škole Mladost, a u kvizu najuspešniji bio je tim osnovne škole Vuk Karadžić.